Futuro je zapravo kovanica, future, budućnost i retro, prošlost, i našao čarobnu formulu za kojom već decenijama tragamo na ovim našim prostorima. Hvala Futuro na podršci i inspiraciji, baš kao što piše u posveti knjige koju si mi poklonio. Ali šta sad ti kažeš, a šta, kako bi ovo moglo da ne bude, da nije amaterski cirkus? Moglo bi da bude spektakularno, zato što evo ja kao profesor mogu da potvrdim da svake godine sa našeg fakulteta, sa Univerziteta umetnosti u Beogradu, izađe bar 30% vrhunskih svetskih talenata. 30% je ogromna cifra. Znači od 100 studenata, 30 je vrhunskih talenata. Stvarno. A sad sam recimo imao generaciju gde je 100% to. Na četvrtoj godini nema ni jedan mućak, nego su svi genijalni. I gde će završiti? E pa to je to suštinsko pitanje. Znači, hoću da kažem, ovo je jedan rasadnik koji je u toj frikciji između istorije i stalnog diskontinuiteta, stalno neki problem, da se tako lepo izrazim, onda je nemoguće da se sagradi nešto, neka staza po kojoj će dalje da se ljudi razvijaju, da idu svojim putem, da ništa drugo od ovih stvari, naravno da mora da utiče život na tebe. Kako ali... beše ćuti? Radi, trudi se, ne seri. Ali... Jel to maksima? Pa to je maksima zato što... S obzirom na to da ti pokušavaš da sve staviš u dve, tri reči. Jeste, zato što mnogo zbog toga, baš kažem, zato što nemanje konteksta i prizivanje lažnih konteksta koje se nalaze izuzetno lako u ovom nacionalizmu zamaskiranom u patriotizam i tako dalje, gde ja naravno imam određenu emociju prema svojoj porodici, nasleđu i tako dalje, ali ne trubim u to najjače zato što imam druge talente koje mogu da trubim i da oni ljude druge inspirišu i motivišu. I to bi, kad bi to malo više ljudi probalo da promućka tu čorbicu u kojoj se brčkaju svi, uključujući i mene, ja sam vrlo reaktivan čovjek, reagujem na okolinu oko sebe. I ne mogu, to je umetnički deo moje ličnosti koji ne dozvoljava da ja to apstrahujem i kažem ne, ja sam iznad ove situacije. Sve što mogu kažem da stalno sebi neki korektiv, neko zavrtanje tih slavina iz koje izlazi mutna voda. To pokušavam sebi i to pokušavam drugima da ubacim. Zato što postoji prevelika količina energije za kukanje. Za okolnosti, da ne možemo ovo, ne možemo ono. I ti kad uzmeš listu da praviš opravdanja zašto nešto ne može, zašto, mislim, ja upadam u tu zamku dnevno. Pa se s tim, najveća energija mi odlazi na to, na apstrahovanje okolnosti posla kojim se bavim ili, ne znam, to što je malo toga funkcionalno. E sad, kad ja kažem 90, ti kažeš šta? Imaš pravo samo na nekoliko reči? Ne, mogu samo kažem krš. Ja ne vidim ništa lepo. A ti u 90-ima? Ja sam tu, u tom kršu sam nešto zablistao. Imao sam sreće da mi se ne ugasi sjaj. Baš naprotiv, bilo je jako kontrastno. To što sam ja dostigao tada, bilo je u ogromnom kontrastu sa okolnostima i sa tom tamom jednom. Tako da sam ja onda, zato što je bio ja kontrast, poverovao da je to suštinska istina. I zato sam se tako zeznuo u Helsinki. Jer mi je taj kontrast u kome sam živeo bio prejak. Moj sjaj je bio ovde jak, ali napolju tamo sijaju ljudi u ovom poslu. Znači, pričamo o tome da je, ne znam, kapitalizam bogom dan ili da, ne znam, su Amerikanci nadljudi ili Englezi, ne daj Bože. Naprotiv. Ja sam vrlo svestan da smo mi ovde vrlo specifični, imamo jako istančan osjećaj za humor, imamo rafiniranu ironiju, znamo sa satirom šta treba da se radi, to nam baš nešto ne funkcioniše, ali satira, recimo, deo našeg, mi znamo da napravimo distancu od okolnosti, to znamo. Ljudi koji su rođeni, kreativni, to ovde baš specifično znaju. Znaju, recimo, u Sarajevu, vrlo prepoznatljiv sarajevski humor, ima takvih ljudi u Makedoniji, dakle,
mislim, ne, nije da ih znam lično sve, ali ima ljudi koji su biseri. I onda ti samo gledaš kako da ti se ne gasi taj sjaj, nego da nastaviš da sijaš za bar one ljude koji to znaju da prepoznaju. Ali ti imaš puno ljudi koji su razočarani. Ne, govorim sada ljudi koji su, uprkos tome što su tražili ili možda greškom tražili opravdanja u sredini u kojoj žive, ostali negde utučeni negde. Čak i u tim nekim svojim kreativnostima možda i pokazali nešto, ali ostali utučeni. Ne napredujemo, nego ne radimo na sebi. Ne znam, ne motivišemo se. Ne, motivacija je najveći izazov trenutno. Ja recimo ne razumem nove generacije, ne znam odakle crpu uopšte motivaciju. Osim na mladost pa na entuzijazam te vrste. Ne znam, čak i pored toga što sam im profesor. Ja ne znam zašto su oni došli da to studiraju, na primjer. Ili bilo šta, zašto su ustali ujutru i šta će da rade danas. Ne znam, drugačije. Misliš da je to samo naša boljka ili cele planete? Ne, to je drugačije, cele planete. To je jednostavno toliko drugačije i toliko su drugačiji njihovi inputi da mi to, naša generacija, to jako teško može da razume. A gde ide onda sve to? Mislim, hoćeš li umeti? Ide u nekom njihovom pravu. Jel umeš ti da se snađeš u tom njihovom svetu? Pa snalazim se, ja imam šta da im kažem, dok god smo mi korisni pojedinačno nekom drugom, nema druge motivacije potrebne uopšte. Problem je što ljudi su toliko zagledani u sopstvene sudbine i sopstvene scenarije koji su, nažalost, malo ih je upalilo. I jako puno ima ozlojeđenih, nesrećnih ljudi. Nažalost, to je nesreća svakog tranzicionog društva. A ovo je društvo u tranziciji 30 i nešto godina. Normalno da posljedica je ogromna. I samo neko ko hoće s površine mozga da ulazi u dan, on može da se smeje kao da je na kokainu sve vreme. A ne mora, ne treba mu, nego ostane, samo ne ide u pliću ovde, u pliću i ne bućne uopšte duboko, ne sme da zaroni, boji se pritiska i da će da mu detoniraju bubne opne i to je to. Tako. A što nisi onda ti izabrao neku drugu zemlju? Ja sam živeo 10 godina u Sloveniji. Da, ali tu si, sad si ovde. Doduše, sad si ovde ostvario sve svoje snove, o tome ćemo sad. Da. Posle ove tvoje ove avanture desetogodišnje u Sloveniji. Ne, imao neki usud, definitivno. Ja se osjećam da sam ovde jako koristan. Je li to on možda onaj moment iz detinjstva koji ti roditelji sada odriču? A drugi kao, ne, ja ne mogu, ja nikad nikome nisam pripadao, ja sam uvek bio višak. Ja želim da budem u mojoj zemlji jer sam i u mojoj zemlji bio višak. Ne, nisam toliko daleko išao, ali definitivno. Definitivno se osjećam da mi je ovde mesto. Volim da otputujem, da se nahvatam inspiracije i ima trenutaka kad poželim da nisam ovde, normalno. Kao sad u maju što je bilo, stvarno sam teo da nestanemo svi odavde. Ili bar da sve stane i da se učutimo na godinu dana. Međutim, to je trajalo 16 sati sve zajedno. I to je isto jedan taj primer empatije i nedostatka empatije, isto tragičan, mislim, van svakog normalnog, nema ništa da se razgovara. Tako da je ta, recimo, jedna konkretna situacija koja je bila onda i definišući faktor, zbog toga su mnogi ljudi odlučili opet da odu. Ja sam bio isto na ivici, ali sam onda rekao, možda bolje da ovo sve što znam koristim kao gradivno tkivo nekog društva. U kome će živjeti i tvoja čerka. Kome sam i ja i moja čerka i žena i tako. To je na kraju se svede na to, ali suštinski je važno samo da li si nekom potreban i koliko znaš da upotrebiš te svoje talente, da drugim ljudima bude bolje, jer smo se mi koji smo talentovani za bilo šta, smo se rodili zbog drugih. Nismo se rodili zbog nas, nego da bi drugima bilo bolje. I ja živim sa tom maksimom. I od tada, od kad sam to osvestio kod sebe, moj život je apsolutno dobio sav smisao. Jer do tada je bilo, vidite mene, pa ja sam bre ludilo, najbolji sam. I dobro, jesi, i šta ćemo sad? Pa ne, ništa, samo ti kažem, ja sam najbolji, ako nisi to znao, možda već 5 minuta ti ponavljam. I ja sam u tom ludilu onda živao. Ali ne mogu da krivim sad ni sportsko rekreativno društvo za to. Imao sam sve preduslove da budem. Onda je lakše da to budu mama i tata. Ja tebe potpuno razumem, nekad mora da se počne. Ne, ja sam, rođen sam takav. A čekaj, ali si dobro, to znam isto, ali super mi je to. Je li to i ovo priča da si pao na glavu pa zaboravio sve?
Ne, pa sve je to bilo stvarno. Sve je bilo stvarno. Pao sam na glavu. Ali, ali dobro je, vidi, dobar je okvir za, za jednog ovakvog maga. Kreativnog maga. Da. Dobro zvuči, jel da? To izgleda onako kao dobra, dobra biografija. Sa dve godine su me poslali u inostranstvo, ja sam plakao, vratio sam se plačući. Sa 9 godina sam pao na glavu i zaboravio sam kompletno svoje detinjstvo do 9. godine. Jeste. U 30 i nekoj sam se probudio, ustao da uzmem nagradu svetsku i vratio se u krevet 4 dana. Da, totalno. Nisam pokrenuo, vidi, i sad kad bi ja videla tu biografiju, ja bih rekla, a treba mi logo za emisiju koja će možda morati malko, jel, da se unapredi. Sredit ćemo. Ćemo srediti. Ja dođu kod tebe i kažem, ajde čoveče, u dve reči reši ovo, brate, ti si taj, nema šta ti se nije desilo. Jeste, to je ja, zato sam se i otvorio za, za stand-up motivaciju. To je sledeća faza mog života. Čekaj, šta znači stand-up? To znači da možda se ljudi nasmeju na nekim mojim životnim iskustvima, a uživo, dakle, pokazujem, pričam o tome kroz što sam prošao, ali imam i ilustracije tih i radova i tih situacija. Tako da su oni vrlo, obično ispadne da, da se, se ljudi identifikuju kad slušaju ta moje predavanja, kao da identifikuju se i pomisle da mogu i oni da, da, da pomere neke granice kod sebe. I zato je to vrlo motivišuće. A ko je inače osim tebe, tebi pomerao granice? Ja sam, za razliku od velike većine ovde ljudi u raznim strukama, ja sam od ovih što je od starta priznavao svoje prethodnike. Nisam imao potrebu Ćaleta da skratim za glavu, nego naprotiv, gledao sam da se popnem na ramena svojih prethodnika, pogotovo u dizajnu, i onda znam da ću da vidim više, da neću da u suterenu ostanem. A mi ovde generacijama krećemo od nule. A to je... Ono kao sve počinje od mene. Pa da, da, da. Ubiješ prethodnika i sad, sad idemo ništa čist papir. Ništa pre mene nije postojalo. Da, da, pa da. Ja sam taj. To je, ali to je pogubno za društvo u celini. Zato je taj diskontinuitet koji sam pričao. Mi kad bismo samo malo to podigli, da te, ne mora ni stepenice, može samo malo da ide ovako pod 0,5 stepeni da ide. Da ide naš tok kroz istoriju. Međutim, turbulentno nam je ovde i onda... Dakle, manje od BDP-a. Da, ali manje od BDP-a i možda bi se stvari ovde desile na drugačiji način. Ima puno velikana kojima sam se oduvek divio, a koji su među vremenu onda se tako život namesti, postanu ti prijatelji, neki idoli iz mladosti, ti postanu životni prijatelji, na neki način mentori koji imaju šta da ti kažu, koliko god da si mator, on dođe pa ti u dve rečenice razmontira to što si, to ti ponovo malo krenulo da oscilira ogledalo. Pa nas u stvari košta to zaboravljanje, pričali smo nešto i o tome, jel nas košta? Naravno. Jel nas košta zaboravljanje i ta površnost, zato što prosto nas niko i ne podsjeća na to šta je bilo pre nas? Pa da, to je, ja mislim da je to glavni izazov. Mi imamo sad, recimo, kad na fakultetu se ljudi spremaju da budu novi profesori, pa ih ispitujemo, pa da ne znaju da nabroje 3 dizajnera sa prostora bivše Jugoslavije. Mi govorimo o profesorima. Ili naši, o budućim profesorima. A ne o studentima. Studenti tek nemaju pojma. Ako nije neko direktno im utuvio nešto u glavu. Ali te informacije su prestale da budu relevantne. Zato što se dobijaju na dugmence. Mm. I sad, pošto ti sad nekog pitaš, nešto što bi trebalo da bude deo konstrukcije njegove ličnosti. Ko je tvoj uzor iz mladosti za to što radiš? I on ti kaže, pa ne znam, čekaj, nisam se spremio, izvinjam se, to nije bilo predviđeno da pričamo o tom. Kako se ti osjećaš kad izgovore samo tvoje ime? Pa s jedne strane mi bude drago da budem nekom uzor i, ne znam, motivacija, ali nije to baš naivno. Ljudi se ne bave se promocijom sobstvenog rada zato što ili ne veruju u rad ili su izgubili veru da će njihov napor da bude relevantan za društvo u kome žive. Najveći problem našeg posla, bilo koje vrste kreativnosti, od filma, muzike, šta god, je konstantna potreba, jer nemamo drugi način, mi moramo stalno da pravimo autorelevantnost. Mi sami sebi stvaramo relevantnost jer ona nije na društvenom nivou prihvaćena, odnosno uređena. Tako je. Nije uređeno. Jednostavno. I onda ti u stvari samo moraš da imaš neke svoje repere i da ti stalno tražiš nešto više od sebe da bi to nešto dobilo neko prihvatanje. E, čekaj, ali čekaj sad ovako, šta nisi probao?
Pa dobro, stvarno što nisi, mislim, u tom kreativnom smislu ostalo ne moram sad, ne moram baš ići u sitne trenice, ali nisi probao. Crto? Nisam, pisao. Ima stvari koje baš ne znam, recimo ne znam da pevam, ali... Ej, nemoj da pričaš što, ali znaš da repuješ. Znam da napravim za rep neki tekst. A čekaj, znam. Ćeš da repuješ? Jel repuješ? Pa da, napravio sam neku pesmicu ove godine i to sad ima još jedna koja će da izađe. Pa napisao sam ih desetak i to ću, nadam se da uokvirim u neki album koji će da izađe do kraja godine ili početkom sledeće. Ajde da nabrajamo, dakle, crte što znamo, to si crtao od detinjstva, jel da? Jesi nekad nešto u principu slikao? Ne, to ti čak nije ono ni neki hobi u smislu... Slikanje, misliš, četkica i to? Da, četkica. Jesam, pa dobro, to izađe iz crtanja. Pa dobro, jedno s drugim ide, jel? Ide, to se savlada. Dobro, pišeš, evo, znamo da pišeš. Da. Praviš scenarija. Pa da, i za decu knjižice ove, to mi je možda najveća strast. Te su savršene. Hvala. A kako to? Mislim, jasno mi je kako. Kad neko baš ne želi da poraste baš do kraja. Pa to je, zadržiš dete i drugo moraš da znaš tačno šta hoćeš da kažeš. To je pravilo svake kreativnosti. Dele se kreativnost na dva, mislim, to sad ja više pričam iz svog iskustva nego neko teorijsko nabrajanje, ali ima dve vrste. Ima intuitivna kreativnost, koja izlazi nesputano, potpuno iz nas, samo se odliva, disperzija jedna opšta, i ima cerebralna kreativnost, to znači da je prošla kroz filter glave, dotakla je malo i srce i stomak, ali je promišljena i vrlo precizna. Ta se koristi uglavnom u masovnim komunikacijama, a ova intuitivna je ta fina umetnost gde se onda manji broj ljudi prepozna u tome, ali zato osjeća duboko tvoju dušu i zna s tobom da se identifikuje, poistoveti i poželi možda, ne daj Bože, da kupi i da ima na sliku kod kuće ili bude kolekcionar. I tu nema dalje od baš mnogo od te dve, da kažemo, dva vida kreativnosti. Za mene lično i ono što najviše volim da vidim i što mi najviše inspiriše, kad se ta dva elementa spoje. Kad mogu da razumem, kad vidim inteligenciju, kad je pametno, ali da je ujedno i lepo i nadahnuto, da može da mi dodirne i taj intuitivni deo. E sad, kako smo rekli, to je jedan deo tvog repovanja, ćemo čuti, ja sam sigurna. Ću nam dati da čujemo tu novu, nemoj sad ovu staru, daj nam ovu najnoviju pa da te tako, ono, da odjavimo. Da, pokušat ću. Najavimo, dogovorit ćemo se. O čemu ti, koje su reči o te najnovije? Koja ti je najlepša pesma, rep? Tvoja. A moja lična? Tvoja lična. Ima jedna, Te volim se zove. A Te volim, dobro. Da, ali ta još nije gotova. To ću da uradim sa Zoe Kida, dogovorili smo se da ona uradi rep. Dobro. A šta ovo u septembru očekuješ? U septembru pesmu, mislim. Pa to je ta pesma, je li tako? Ne, u septembru će biti taj stand-up prvi u Novom Sadu. Znači, stand-up, dobro. Dobro, čekaj, rep. Dobro, to smo sad ono nacrtali, uzeli smo nagrade, sve što treba da uzmemo. Završili smo fakultet. To smo završili 30 godina kasnije, jer smo morali umeđu vremenu da dokažemo sebi, da zaslužujemo i da ga završimo i da budemo profesor. Znači, ti si u stvari bio motivisan da diplomiraš zato što si želeo pre svega da deliš svoje znanje sa studentima. Pa ne, pre svega zato što je ćerka počela da se puni knjižica, a ja nisam završio faks. Odnosno, odustao sam od svojih snova iz mladosti, koje stvarno sam imao san da završim fakultet. Moji roditelji ga nisu završili jer su me dobili sa 19 godina. Moj brat nije završio ništa. I onda nekako sam ja trebao da završim za sve njih, za sve nas, za celu porodicu. Stojanoviće, da. Za Stojanoviće da imaju diplomu. Da, i to se desilo, ali sa 30 godina zakašnjenja, ali je to bila glavna motivacija. Onda sam znao da su posljedice, ako završim, da ću moći onda možda i da budem prof. A pa jesi upisao master? Jesam, odmah sam. Da, završio si. A jel radiš na doktoratu? Pa upisao sam, ali u stvari mnogo teško. Dobro, to možeš i da kupiš. Da, mogu i sam da dizajniram. Pa ne, to sam htjela da kažem. Možeš lepo jednu malu diplomu za sebe da dizajniraš i da staviš sebi u orman i to je to. Jednu jako malu sam već napravio. Jer jesi? Ne, šalim se. Kao ovo će biti prototip. Ne, to je ozbiljan rad kad hoće čovjek stvarno da ga uradi kako treba. Za to treba vreme, a ja sam duboko s obe noge sam u dnevnoj komercijalnoj, da kažem, produkciji u svom studiju i stvarno nema puno vremena, osim za ovako uveče kad
kad nešto hoću da smislim. Ili ovu drugu knjigu sa koju pokušavam napišem roman, to se razvuklo sad na treću godinu. Jako je sporo. Dobro, a što nije na prodaju? Što nikada nije na prodaju? Koja... Je li bilo nečega što ti se u životu dogodilo kao neka tvoje kreativno otkriće i onda si rekao čekaj, to ne zaslužuje da bude nigde i ne zaslužuje da ima cenu, nego da treba da ostane? Da, pa i puno toga što ja smislim, jer kažem, puno ima projekata gde ti kad nešto smisliš znaš da nije za to, ali shvataš da je iz tebe izašlo sad, poteralo ga je ovo komercijalno da izađe, ali izašlo nešto autentično, neviđeno i onda ja od toga pravim svoje autorske izložbe raznih slika, skulptura i tako dalje na svakih par godina i to je onda nešto što za mene lično nema nikakvu cenu. Hoće to ljudi da kupe i ja to nešto i prodam, ali nije tu motiv, nikakav materijalni ne postoji. Pitanje samo ugla, da li radiš nešto zbog uhlebljenja i da imaš od čega živiš ili radiš spontano kao što sad nikome ne tera, ali ću ja posle ovoga sigurno da prošetam do Zemuna, na primjer. A stvarno? Da, recimo da promislim se ovaj događaj koji je stvarno poseban. Na primjer, da igraš to još nema... ne igram, ne smijem više. Dobro. Povređujem se. Povređuješ se. Mm. Skućio si se? Jesam, to je možda najsrećnija okolnost. Što sam našao, mislim, pošto sam bio ranije satelit, što bi rekli, sad sam našao uzemljenje i vezan sam, što bi rekli. Znam oko čega se vrtim. To je jako važno bilo za mene da mi se desi. A da si ti neko? Da sam ja neko, ja bi sigurno podigao na viši nivo značaj prosvetnih radnika. Mm. To mi se čini kao nešto što ovo društvo apsolutno će imati veliki izazov kroz sledećih desetine i desetine godina da to uradi. Jer je toliko izgubljen primat znanja da ni ne znam stvarno kako je to moguće da se izvede uopšte. Ne mislim sad da nekom daš sa 4000 eura platu da ima i sad će on da bude važan u društvu. Jer sa tim ide i druga vrsta moći i nisu baš ni svi spremni onda da kažemo, gledala se pokvare lako kad je novac u pitanju pogotovo. Ali ta neka suštinska vrednost, važnost znanja, ali ne nekog teoretskog nagomilanog znanja, nabubanog, pošto nam je i prosveta u tom suštinskom problemu bubanje. Znači, mora se promeni način kako se ide u školu, šta se u školi radi. To je sve toliko zaostalo da kaskaćemo kao društvo dok god se takve stvari ne srede. I naravno, zdravstvo, ali to je sad druga neka kategorija gde se onda lečimo, ali ovo gde se treba da se stvorimo kao društvo, mislim da je od presudne važnosti. A tvoj logo, mislim tvoj neki, ono kao imaš neke tri reči o sebi? Komplikuj jednostavno. Komplikuj jednostavno? Da. Pa da, ima nečeg. mnogo ti hvala. Hvala tebi. Dubina, knjigu je napisao na svom mjestu svaka reč. Život našo smisao, Paris, London, New York, Beč. Prodao knjiga milion, pun je para kamion. Kupio je avion, u Brazil zapalio. Što si toko čeko čale, pitali ga klipani. Ne znaju budale, čeko da se napuni.